Sad izašla pjesma, okej. Prije 1 sat izašla pjesma. Juka, na serveru sam, da znaš. Louis Vuitton, druže, mnogo dobra majica, pošteno. Čekaj. Ova. Kakva majica, jebote. Nije loša. Mnogo dobra majica. Gledaj, Louis Vuitton i kaiš, jebote. Je majica nego bluza. Ovaj kaiš košta oko 1000... Kurac 1000. 650, 550, 650 eura. Ne bi ga kupila da ima miliona. Zašto? Zašto bi ja dala kaiš sad? Zara Kladionsko i Nuni, Mozart. Svi haramken, da. AliExpress. To je onaj